Ovdje ladno piše malo latinica, malo ćirilica. Mislio sam da sam kupio kao kod Kineza, pa su oni to, ali nije stvarno tako, piše i na pravom dresu. Sanja i ja smo danas zvanično bez posla. 4 godine prethodne smo proveli kako u Vendžu, tako u Rijanu. U jednoj istoj kompaniji smo radili i stekli smo nešto prijatelja i sad je došao red na to da se sa svima nekako oprostimo, jer tek tako da ćemo u narednih nekoliko dana da imamo što ručkove, što večere sa svim tim ljudima s kojima želimo da se pozdravimo. Tako da keto ishrana i low carb sve pada kroz prozor, ali bit će kineske hrane, gde često se dodaje šećer. Ako se sećate onog 3D modela ishrane ili kako se to već zove, imamo 3 poluge kojima možemo da manipulišemo kako bismo doveli insulin u neku normalu. To znači da ćemo morati jednu malo više da povučemo. Ja opet nisam rekao ništa o poluga. Postoji dijetetska restrikcija, postoji kalorijska restrikcija i postoji ta neka vremenska restrikcija, gde dijetetska podrazumeva ti ograničiš namirnice koje ćeš da jedeš, znači samo ovu grupu namirnica jedem, gde postoji vremenska, određeni vremenski period ne jedem i kalorijska jedem do tog broja kalorija. I uvijek je bitno vući jednu malo više nego druge. Najbolje vući sve 3 ako možeš, ali ako ne možeš, onda ćemo manje birati ono što ćemo da jedemo. Trudit ćemo se da ne bude junk, da ne jedemo u brza hrana, ali opet tu je fir, inače tu je. Ali ćemo zato, na primjer, da pojačamo vremensku, trudit ćemo se da postavi budu duži, recimo 18, 20, 22 sata, da to bude 1 do 2 obroka dnevno. Tako da u suštini poenta svega je da kad ste u prilici da ne možete da birate šta ćete da jedete, znači nema te dijetetske restrikcije, onda gledajte da povučete druge te poluge, da to bude da taj post traje duže, pa onda nema veze, pojeo si nešto što možda nije idealno, ali postio si duže, tako da eto, još jedan update, ono koji bih hteo da kažem, jeste da verovatno naredni period nemojte očekivati ni recepte. Danas ćemo ovo sve da razmontiramo, čitav ovaj mini studio. Za nauk, nemojte da skidate svetlo dok se ne ohladi. Šta vas dvojica radi? Ste normalni? Krećemo da se pakujemo i više možda nekih vlogova, čisto da dobijete neki update kad možete da očekujete kako se to ponavlja. Da li smo se ugojili na ovo kad smo sad promenili ishranu, kad nismo više strogo na keto, low carb, jer prosto takve su okolnosti, kako to kod nas funkcioniše, mada mene bi dobro došlo malo da se ugojim.